Dekan aroma, to se često je u opticaju. Je li ima to svoju suštinu neku ili je ovako samo malo, što se kaže, deklarativno? Pa dobro, dekan aroma za arome je nešto što ajde da upotrebim jednu veliku reč, ali jedan veliki istorijski i kulturni proces unutar romske zajednice. Romske zajednice koja je, zahvaljujući demokratizaciji, tim procesima demokratizacije u Evropi, stekla pravo ili se izborila za pravo ili dobila šansu praktično da reinstitucionalizuje svoju kulturu, jezik, običaje, tradiciju i naravno da se uključi u te sve moderne evropske procese. Dakle, kad sam već kod Evrope, nije svuda isto. U Češkoj ne znam baš kako. Pa dobro, znate, nema lakih procesa. Taj proces reformacije koji je započeo kod Roma, da ga tako nazovem, proces reformacije. A možemo da ga nazovemo ipak tako? Da, sasvim sigurno. On pomera neke stvari sa strane. Dakle, nešto što je smetalo, nešto što je bilo skriveno, nešto što je se deklarativno promovisalo, a zapravo suštinski ga nije bilo. Dakle, fenomen ljudskih prava koji se toliko sad u zadnje vreme koristi, to na različite načine, različite socijalne grupe doživljavaju. Mi Romi, dakle, mislimo da je Evropa zaista pružila šansu Romima da izbore svoje mesto u toj zajednici naroda, ne država, ili zajednici nacija, i da u tom smislu zaista Evropa bude dom u kome će biti mnogo harmonični odnosi, no što je inače bilo. A ti evropski odnosi, međunacionalni, ne međudržavni, međunacionalni, su u Evropi bili vrlo krvavi kada su u pitanju Romi. Da. Ali ja nerado o tome govorim. Dakle, da, na kraju nije, ali taj holokaust je da nešto što se vezuje za nas iz Evropi. Svako ko ilo zna istoriju ili je čitao novine, pa znaće o tim. Dakle, ta dekada je zapravo jedan, ako hoćete, i jedno kajanje Evrope prema Romima. Jer ne tako davno, pre samo 60-ta godina, su za nas imali logore kao gasne komore kao rešenje. Sada se govori o sasvim drugim možda stvarima. To, možda se gleda i kao neka vrsta iskupljenja. Da, da. I izvinjenja. Ajde da se vratimo iz Evrope, da dođemo u Niš. Kreće li se nešto? Pa ima pozitivnih pomaka u svim oblastima. Bez obzira, znači, mi inače u zemlji je postao manir da se sve kritikuje, da sejemo taj defetizam i kada ga nema, kao da nismo svesni okolnosti i konteksta u kome se zapravo sve, ceo taj proces odvija, da, u modernizacije, tranzicije, ako hoćete, dešava. Dakle, sve se menja, sve se kreće zaista, sve traži, pokušava da se pozicionira u toj konstelaciji novih društvenih odnosa i u tom smislu, kada je dekada u pitanju, mislim da se radi o, ali bez hvalisanja, o jednom od najuspešnijih reformskih projekata u Srbiji. I kada to kažem, ja mogu da iskoristim i neke činjenice koje govore u prilog tome, a to je da je ona famozna obrazovanje i školovanje Roma, da je to svega za 3-4 godine tako dramatično pomereno u pozitivnom smeru da se zapravo, ja kada govorim o dekadi, dakle, zaista i ponosim tim dramatično dobrim rezultatima. Dakle, pre samo 4 godine mi smo imali nekih 40-ak studenata upisanih po fakultetima širom Srbije. Danas, dakle, prošle godine smo izbrojali nekih 400 studenata koje su se upisali na prvu godinu. 10 puta više. Ove godine će biti nekih 600 studenata koji se izjašnjavaju kao Romi. I onda možete videti, zapravo, otvoriti mnoga pitanja kada vi imate... Pa ne, to kada je otvorena neka breša, gde, dakle... I tu ima dve stvari bitne. Mislim, raduje me da to čujem. Da, i mene, i sve dobronamerne ljude. Zostavite se kod tu, ima tu dve stvari bitne. Dobar dan!
Dobar dan vama i vašem gostu. Hvala vam, izvolite. Ovde je Mladen iz Niša, ja sam po nacionalnosti Srbin, Rome podržavam maksimalno i kroz svoj rad i ovako privatno družim se i sa romskom populacijom. A čime se bavite pa ih podržavate kroz svoj rad? Bavim se takvim poslom da sam Romima pomagao jer sam član jedne vladine organizacije. Dobro. I hoću da pitam gospodina Balića, skoro smo ja i moji prijatelji, tačnije omladina iz Niša, napravili jedan projekat i napravili smo jednu nevladinu organizaciju Niški pokret. Mi smo sve spremili dokumentaciju, ali ne znamo kako da se obratimo, šta trebamo da uplatimo da bismo dobili rešenje. Mi smo napravili jednu asocijaciju gde bismo skupili mlade iz Niša, da počnemo da se spajamo, da se malo družimo, da se povučemo s ulice, ali ne znamo te zakonske regulative, pa smo trebali da pitamo kako možemo doći do vas da se dogovorimo o svemu, da nam bolje pokažete ste vi malo iskusni i više su u toj sferi od nas. To je vrlo interesantno, a tu bi bili uključene naravno i romska populacija mlada, mladih, je tako? Ja smatram da smo mi u Nišu svi jednaki, a naravno da ima dosta ljudi koji su rasisti po prirodi, ali to je, znači, ta mala činjenica. Pa normalno da ima. Pričat ćemo o tome. Živimo u takvoj zemlji, a ja smatram dok god se to ne promeni, nećemo moći da idemo napred. Mnogo vam hvala što se javili. Lepo je čuti ovako i ideju i ovakve komentare, gledalce. Da, naravno. I evo ja odmah da dam konkretan odgovor. Dakle, ja vam stojim na raspolaganju od utorka sledeće nedelje. Moja kancelarija je u ulici Petra Vučinića 12, zgrada 12. U prizemlju je kancelarija, mogu i telefon da dam. Kako da ne? Dakle, tamo uvek ima neko u toj kancelariji. Možemo da se čujemo pre toga. Evo ovako, 4-254-943. 4-254-943. Doći ćete do gospodina Balića. Hvala što ste se javili. Stali smo do te što sam rekao da je kao pre 4 godine i sada taj fascinantan zapravo upliv sad Roma u visoko školstvo, što je verovatno mnogi što je ovaj rasistima smeta možda. Pa ne, dobro, ja im mnogo i ne zameram i ajde, možda ćemo malo da govorimo i o tom fenomenu. Dobro, drugom prilikom, ali dajte nam još neke podatke o tom prodoru. Ta činjenica da imamo praktično jednu kosu, skoro pravu, koju kad stavite u taj koordinatni sistem, vi onda vidite koji je to stepen emancipacije Roma, dramatičan, i ni jedan reformski projekat u Srbiji ne može da se meri po uspešnosti sa dekadom Roma. Zbog toga ja kažem... Po objektivnim činjenicama, da. I sa najmanje para. Dakle, mnogi pričaju oko Roma, oko tog pokreta, oko dekade stoje pare. Ne, ne. Radi se o jednom sistemu društvene odgovornosti koji je probuđen u romskoj zajednici. Dakle, i kada govorimo o socijali, o zapošljavanju, o obrazovanju, znamo mi da je najveći problem kod nas i mi činimo, dakle, romska zajednica, romske nevladine organizacije zajedno sa drugim nevladinim organizacijama čine, pa i medije ako hoćete, čine onoliko koliko se može. S druge strane, imamo i državu koja ima volje da to pomogne, da aktivno učestvuje, da prednjači u tim procesima. Međutim, mislim da imamo tu neku propuštenu šansu kada je u pitanju odgovornost državne administracije prema dekadi Roma. Moglo je to mnogo bolje, jer postoje uslovi da sada, ako u ovih narednih 5 godina do kraja dekade ne rešimo ovaj problem, taj problem može da se vuče u svim zemljama postsocijalističkog bloka i zaista je prilika da uz pomoć evropskih fondova i uz pomoć tog međunarodnog razumevanja i favorizovanja Roma kada su u pitanju ti procesi, te afirmativne mere, jedna pozitivna diskriminacija da iskoristimo, da rešimo taj problem i nehigijenskih nasilja, i neobrazovanih ljudi, i porasta kriminaliteta kod Roma, i nezapošljenost, itd. Dakle, jedan kompleksan socijalni problem. Naravno, i vi ste svjesni da je to proces, ali sad je uzet zalet i mislim da je dobra, da je ogromna šansa, što vi kažete. Šta je druga strana medalje? Druga strana medalje ima dva lica. Dakle, radi se o odgovornosti države i odgovornosti romske zajednice. Same romske zajednice. Same romske zajednice. Dakle, mi, bez obzira koliko ovaj prethodni rezultat kada je pitanje obrazovanje ohrabrujući, da, s druge strane, imamo nedovoljan
nedovoljno intenzivan taj kulturni proces unutar romske zajednice. Mislim na kulturu kao način života. U najširem smislu. Da. Dakle, kulturu kao stil, način života, ne manifestacije igre i pesma. Dakle, u tom smislu da se ta tradicija koja je nekome romantična, nekima tako patetična, nekima ima različite... Nekima smeta. Nekima smeta. Da se u tom delu, dakle, mnogo više pristupi tim promenama. Naravno, te promene u kulturi su najteže, jer se menja stil života, za to još uvek nemamo dovoljno kapaciteta, nemamo logistiku, mi nemamo još uvek dovoljno kvalifikovane, ako hoćete, i hrabre Rome novinare, koji bi mogli, na primjer, da govore o upotrebi narkotika među mladim Romima, o zelenašenju, o ranoj udaji, na primjer, o prodaji mlade. I mi imamo tu Rome sa Kosova koji su u naš grad, a i širom Srbije, nekako donali taj problem. Sada nam je on mnogo vidljiviji i možda smo izbjegavali da se sa njim suočavamo. Međutim, kada vi imate devojčicu koja je odlična u 7. razredu i onda ona vama kaže da ima problem da je teraju da se uda, onda stvarno morate da se zamislite, da reagujete. Ako reagujete u takvim situacijama? Reagujemo, ali pazite, to su vrlo teške stvari. I delikatne. Dakle, da vi nekom roditelju kažete nešto, trebate da imate snagu, kredibilitet, sa kojih pozicija vršite pritisak, da li sa pozicija zakona, jer se radi o neodgovornom roditeljstvu, o zlostavljanju dece, o raznim zloupotrebama, koje su gledano sa našeg tog diskursa, da, kršenje zakona. Ali s druge strane, kada vi imate to obično pravo i tradiciju, onda možete lako, ono što se kaže, glavu da izgubite zbog toga, jer menjanje tradicije, oni koji menjaju tradiciju i običaje, obično... Baš je B92 danas spremio se za emisiju i znači ćete vi da dođete, objavio neke članke o tome, o položaju Romkinja, da tu još ovako nije... pokazuje da 87,1% Romkinja nema nikakvo obrazovanje, dok samo 0,4% ima završeno već školu i fakultet. Dakle, tu predstoji jedan... I da je ta tradicija da je muž, da je žena za kuću, muž za izvan kuće i ženska djeca na školu, i takva koji su dušnja kad idu u tuđu kuću i to napuštaju školu, ili imamo to još? Imamo, nažalost. Imamo, nažalost. Imamo li i u Nišu? Da. Ima toga. Jer kada sam govorio o toj dva lica druge strane medalje, možda ih ima i više, to zaista nisu jednostavni problemi. Nikakve. Radi se o običajima, o kulturi. Za kulturu vi morate da imate reformatore kojima zapravo, koji nama, Romima, nedostaju. Naravno, vrata su otvorena i za druge ljude koji bi mogli da pomognu tim procesima, jer, kažem, vi za 10 godina trebate da promenite jednu kulturnu matricu naroda. Naroda koji je izuzetno žilav i jak. Dakle, ta naša kulturna matrica, to naše Romani P, to je tih 10 nekih principa življenja, su opstali za razliku od svih drugih evropskih naroda. Dakle, mi smo sačuvali jezik, tradiciju, a bili ste najviše podložni asimilaciji, mislim, dakle... Ne, i fizičkom istrebljenju. I fizičkom čak istrebljenju. Dakle, mi smo opstali, sačuvali svoju tu kulturnu matricu, kakva god ona da jeste, i u tom smislu, dakle, kada sa tog drugog aspekta govorite, ja sam ponosan što sam Rom. Jer sam bez nekih instrumenata koji jesu u funkciji kulturne politike neke koja nama nedostaje, očuvali ipak svoj identitet i vi imate... Evo ovaj podatak da ćemo ove godine možda imati 600 brucoša, da vi imate porast broja mladih Roma koji se deklarišu kao Romi. Dakle, da ta nacionalna svest... S druge strane, da objasnimo, neki su se deklarisali kao Srbi, dakle ne kao Romi, a sad ste ohrabreni su da se deklarišu kao Romi, što je isto jedan pozitivan pomak. Ima li pomaka u kriminalu, da kažem, maloletnika koji kod Roma dosta izražen? Znate, opet bi morao da se vratim na to naše Romani P, da je tu kulturnu matricu. Kod nas nije greota da ukradete, kad nemate. Greota je kad kradete, a imate, kao, na primjer, naši političari.
Imaju pa kradu. A u tradiciji romskoj... Pazite, morate da imate razumevanja čoveka koji nema, pa ukrade. Ne da otme, ukrade. Juče je, na primer, na internetu ste mogli da nađete jednu strašnu novinarsku vest. Dve maloletne Romkinje su ukrale telefon jednoj devojčici u trgovačkom centru Ušće. I samo piše da su dve maloletne Romkinje ukrale telefon. To je strašna novinarska vest. Bez, na primjer, a ja bih pitao tog novinara. Zašto troši novinski papir? Zašto nam na isto tom prostoru ne kaže šta se dešava sa Lukom Beograd? Ne, i da li bi napisao dve maloletne Srpkinje ukrali maloletnoj Srpkinji? Ne bi, ali kad su Romkinje, onda se piše da su Romkinje. To je jako ružno. I mogu da vam kažem da kriminalitet kod Roma opada. Naročito onaj kriminal koji se smatra teškim. Teški kriminal. Ja mogu da vam kažem jednu frapantnu činjenicu koja ide, neću da branim, naravno, kriminal je kriminal, ali jedan dečkić iz Prokuplja ima 13-14 godina. Prošle godine je obio kasapnicu i dobio 4 godine zatvora. Pri tom je fizički zlostavljan od strane policije, polomljena mu je ruka, porodica maltretirana i tako dalje, tako dalje. Mi smo reagovali, ovaj naš Niški centar za ljudska prava je odmah reagovao. Kad je to bilo? To je bilo početkom ove, prošle godine je krivično delo, dakle, dečko je obio kasapnicu i ukrao 100 tona kobasica. Ukrao je, pitaj Boga, malo nešto kobasica i odneo kući, garantovano odneo kući. Jer ima, znam, ima sestru koja je hendikepirana, oca koji radi, tako, trudi se, u Prokuplju nema ni mnogo posla. Dakle, on je obio kasapnicu i dobio 4 godina zatvora. 4 godina. A ja vam kažem da ovde za ubistva ne dobijaju 4 godine zatvora. Dakle, mislim da imamo i prečih tema i mnogo ozbiljnijih tema nego govoriti o kriminalitetu kod siromašnih. Dajte da govorimo o kriminalu kod bogatih. I to je socijalna pravda. Dakle, ima kriminala kao... On raste u stepenu u kome raste inače u našem društvu, jer je siromaštvo, jer ljudi imaju... tu percepciju pravednosti i pravičnosti. Nekako zna narod da odmeri šta je kriminal, šta nije. Ili da li je kriminal davanje 300 stanova nekim kafe kuvaricama iz ministarstava, a da istovremeno u dekadi Roma. Vi nemate iz državnog budžeta 5 metara zakopane vodovodne cevi. Dobar dan. Halo. Dobar dan, izvolite, u programu ste. Dobar dan, Miloš iz Aleksinca. Drago mi je. Hteo bih da pitam gospodina Osmana Bavića. Ako nije problem da mi sada javno odgovori, da li postoji ikakav način da se dođe do njega, da se on čuje telefonom i da mu se uputi neka vrsta molbe, pošto smo mi to iz Aleksinca više puta pokušavali, ja nisam Rom, ali jesam pokušao zbog nekih mojih prijatelja koji su imali probleme. Jedini odgovor gospodina Osmana Bavića je bio da ovo nije pravna država i da mi pozovemo zaštitnika za prava građana. Pa, Boga mi, nije daleko od istine to, a do gospodina Bavića lako možete doći, na kraju niste se uključili od početka, dali smo čak i telefon. Kako beše telefon? Pa treba li možda malo proveriti koliko je taj telefon dostupan. A zašto nije da je dostupan? Pa dobro, eto. To je fiksni telefon. I drugi koji su želeli da dođu do njega i nisu mogli da ga nađu na taj telefon. Mislim, ne znam. Dobro. Mnogi ljudi imaju drugčije iskustva. Ne znam da vas je lako naći. Pa dobro, možda je malo sad u posljednje vreme zbog godišnjih odmora. Dakle, ulice Petra Vučinića, to je u centru grada, iza grade Aleksandrija i ovaj broj telefona koji sam vam dao, stoji nam na raspolaganju za svaki problem. Da. Naravno, u skladu sa mojim mogućnostima, ja moram da vam kažem da ja delujem sa pozicija udruženja građana, nisam na funkciji državnoj i tako dalje. Nemate tu moć. Nemam tu moć. Ovo što je to. Na kraju krajeva, ako vam je teško, pozovite televiziju Zona pa ćemo mi da posredujemo. Mada mislim da za to nema potrebe. Imate li vi lično pravu nadu da dolazi dan, nekad to bude kroz 10 ili kroz 20 godina, kada će Romi biti apsolutno nešto što nigde i nikada neće moći da se nazove remetilačkim faktorom ili tako. Da, postoji jedna studija, dakle, na Niškom filozofskom fakultetu na grupi za sociologiju
u jednom prekograničnom projektu rađena je anketa da li su Romi rametilaški faktor na ovim prostorima, dakle prostorima Balkana. Ali moram da vam kažem, vrlo mali broj građana Niša i Sofije se izjasnio da Romi jesu rametilački faktor. Mali broj je rekao da jesu. Mali broj je rekao da jesu. Mnogo veći broj je rekao da nisu ili da to ne vide tako. I to jeste ohrabrujući podatak iz prostog razloga što taj etnocentrizam na prostorima Balkana i u postkomunističkim zemljama još uvek traje. Dakle, ta homogenizacija, ta kvazi ugroženost. Tako je, nažalost. I još uvek su mnoge države, bez obzira da li su članovi Evropske unije, još uvek u procesu upravljanja država. To traženje državnog identiteta, jezika, kulture i tako dalje, još uvek traje na ovim prostorima. Znate, vi kad dobijete novu državu, dobijete i novi jezik. Pa ja i vi verovatno znamo četiri strana jezika. Znamo crnogorski, znamo makedonski, znamo bosanski, znamo hrvatski i tako dalje. Sve su to strani jezici. Dakle, to je taj indikator o kojem vam govorim. Još uvek je vrlo intenzivan i opasan taj proces etnocentrizama, odnosno konfigurisanja tih država kao država sa epitetima državnosti. To traženje državnog identiteta prosto... Ja nisam sociolog, ali sam svedok kako vlast trapave poteze čini kada pokušava da stekne nešto na konto svog državnog identiteta. Da, i neke homogenizacije koje je često vrlo... I uvek u tim procesima homogenizacije uvek nešto što je drugo, ili se ono uklapa u matricu, uvek je opasnost i zbog toga su Romi remetilački faktor. Ističe nam vreme, ste prošli skoro ulicu Bože Jankovića pored muzičke škole? Pa nisam, morao da priznam. Tamo već dve godine stoji jedan grafit preko puta, direktno preko puta muzičke škole, što je posebna ironija, gde piše smrt cigani. Pisano je u novinama o tome, objavila i televizija. Nikom nije palo na pamet da ga izbriše. Pa neće Romi da ga izbrišu. A šta mislite da je pisalo smrt Srbima, da li bi ga izbrisali? Ja bi prvi otišao da to obrišem. Kao odgovoran Nišlija i... Evo. Verujte mi da bi to uradio, ne demagogije radi. Mislim, ružno je da treba da upotrebljava neko ili vaš ili nečiji autoritet, ali stvarno, ne znam, uvek kad sam to prolazio, osetim se jako nelagodno, često to prolazim, jer, kako da kažem, smeta, bode oči, mislim, znate, ono... A pazite, ako mi negde imamo... Ako negde imamo kvalitetne srednjoškolce, onda je to valjda u toj muzičkoj školi. Kako nikom ne zasmeta? Ajde neka, pogledajte deco i pogledajte vi profesori, pa što je jedna mala radna akcija, malo ga prefarbajte. Gospodine Baliću, mnogo vam hvala što ste bili gost televizije Zona. Hvala i vama. Bilo je zadovoljstvo razgovarati s vama. I meni.